I pošto nisam imala platno, nego sam imala kuhinsku krpu, ja bi je stavila, skinula, raširila i sjela na kraj rive i počela raditi. I tako je to naše upoznavanje bilo. Oni su gledali šta ja to radim. I pitaju oni mene tko sam. A ja kažem, da, ja sam Ana, to i to, u palacu sam. Kaže, pa mi smo gosti u palacu. Nama se jako sviđa hrana koju kuham. Ja kažem, a večeras imaju, ja kažem, gosti, ali ja ne znam jeste to vi. Ja večeras pravim za jedan lijepu večeru, pravim i jednu tortu i tako dalje. I oni kažu, pa to smo mi naručili. Pa vidimo se onda u palacu, posle večere. I onda su oni meni rekli da je on slikar, a da je gospođa kipar. A vi, čime ste vi slikali na toj Ja krpi? sam slikala sa običnom temperom. Onda već, znači od onih pigmenata, već sam ja sad naučila za temper. Već sam naučila šta je temper. I tako sam ja počela to raditi. A oni su se začudili i ponudili mi posao da ja dođem kod njih i da im tako lijepo kuham i usput da učim slikarstvo. Međutim, vremena su bila takva da je nedostatak bilo ove radne snage i meni ondašnji direktor je jako ovdje volio kako radim i šta i nisam dobila dozvolu za vani. I onda je bilo popusta i preko reda, kako se kaže, neko je mogu izaći van i neko nije mogu izaći van. Sad pričamo o kojoj godini? Tu kad sam bila došla na Hvar. 63. 60 godina. 64. Tako, dobro, otprilike. I onda ja nisam otišla i dalje sam našla to Tonija i ja sam sve iz dana u dan i tako i mi smo se oženili.